Gledajte svaki dan, tu smo još nekih 20 minuta, čini mi se, moj gost sada Boban Stefanović. Boban Stefanović je direktor firme Halder d.o.o. Srbija. Bobane, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro jutro. Hvala što ste naš gost danas. Pričamo, odnosno najavljujemo nešto što će za naše Kragujevčane sigurno biti interesantno. Ja ne sumnjam da već ima mnogo onih koji znaju kada kažem Halder. O kojoj firmi je reč, čime se firma bavi, možda nije tako poznata ženskoj populaciji, ali nekim drugim ljudima i svakako poslovnom svetu jeste. Ono što sam ja pronašla jeste da je reč o porodičnoj nemačkoj kompaniji koja je osnovana još neke davne 38. godine, tako je. A delatnost možda je bolje da vi predstavite. Delatnost firme je snabdevanje industrije i zanatstva industrijskim alatima i opremom. I mogu da kažem, danas ću najaviti otvaranje našeg novog poslovnog centra koji se nalazi u Miodraga Vlajića Šuke BB. To je zgrada iznad Carine, nova poslovna zgrada. A naši gledalci će sigurno imati prilike i da vide kako ta zgrada izgleda ako već nisu u nekoj vožnji prošli pored i primetili je sigurno. Tako je, primećuju se veliki logo i na zgradi Halder. Danas se tamo postavljaju šatori, bit će jedan veliki happening u našem dvorištu. Ima 10 ari dvorišta, tako da će svi ljudi dobre volje, naši kupci, naši prijatelji, Kragujevčani, biti danas prisutni. I neko ko možete želi da se informiše, upravo tako. Danas se otvaraju naše nove poslovne prostorije. Srećan sam što to mogu da kažem, da sam iz Beograda ovu investiciju pre 3 godine smo odlučili da investiramo u Kragujevcu i danas će gost u Kragujevcu biti i sam gospodin Stefan Halder, što za Kragujevac znači jako puno, i takođe ekipa iz Nemačke koja će doći. Radi se o mešovitom preduzeću, većinskom vlasništvu Haldera Nemačka. Lepo ste rekli, nepoznat je možda širokom auditorijumu brend, da kažemo ljudima koji kupuju robu široke potrošnje. Ali ste među velikim proizvođačima i velikim kupcima sigurno i tekako poznati. Mi smo poznati proizvođač u Nemačkoj standardnih elemenata. U Srbiji smo trgovačka kompanija koja pored Halderovih elemenata iz Halderove fabrike ima još 30 dobavljača iz Evrope. Snabdevamo industriju, radimo sa svim velikim sistemima u Srbiji. I njima ste poznati i tekako. Njima smo jako poznati. U Kragujevcu, eto, mogu da kažem da smo zvanični dobavljači Fiata, Magneti Marelija, Johnson Controla, Sigita, Milanović Inženjeringa. Što vi poslujete? Ne bih više da naljutiće se neko od mojih kolega što nisam naveo firmu. Ne volim često da pričam o svim tim imenima firme. U Srbiji takođe snabdevamo, firma nije lokalnog tipa, mi imamo komercijaliste u Srbiji, snabdevamo i velike industrijske kupce. Sve ove velike investicije koje ste videli, da se najavljali, su došli ovde. Mi smo njima negde po automatizmu dobavljači, a negde su naši spretni inženjeri na terenu doprinili da prodajemo i jednom Siemensu, da prodajemo i jednoj Norma grupi, da su nam veliki kupci, svi Hutchison i svi kupci PKC takođe, svi koji su ovde došli i rade neku proizvodnju. O tome kako vi radite, o pre svega kvalitetu vašeg posla, govori neosporno ne samo svaki kupac, već i svaki proizvođač kome ste vi ovde zapravo prezenter, odnosno distributer. Tako je. Mi, kažem, nismo poznati širokim narodnim masama, već samo profesionalnim kupcima. Mi nemamo malo prodaje i mi smo u stvari jedna vele prodaja. I nemamo mogućnost prodaje fizičkim licima. I to nam često... To ćemo možda sad, razočarat ćemo. To nas često ljudi nam to zameraju. No, strategija firme je da prodajemo pravnim licima i to je neki naš biznis koji imamo i u Sloveniji i ovde i prisutni smo na čitavom Balkanu. A kažete mi sad, pošto smo pomenuli velike imena, velike kompanije, čije proizvode vi ovde prodajete, odnosno isto tako velika imena i onih koji su vaši kupci. Koliko, a opet u Kragujevcu ima nekih malih firmi, srednjih malih preduzeća, koliko oni mogu da se pronađu ovde i da li oni mogu biti vaši kupci? Sama strategija i koncept Haldera i moja vizija i misija koja je bila usmerena na Kragujevac je bila da pokrijemo upravo tu kategoriju kupaca.
imao sam tu sreću da prođem zapadnu Evropu i da shvatim da mala i srednja preduzeća u stvari predstavljaju snagu jedne države. U Nemačkoj takozvane hidden firme za koje vi nikad niste čuli su jako snažne. One nisu prevelike, ali one dođu do milijardu eura prometa. Znači od 500 do milijardu eura imate puno firmi, a onda onih malih firmi koji rade za njih, tako da su te proizvodnje otprilike od 100 do 200 zaposlenih u Nemačkoj snaga nemačke industrije. Mislim da u Kragujevcu ima puno kvalitetnih firmi i znam ideja da dođemo u Kragujevac nije slučajna. Ovde smo centar metalske industrije, bili još u bivšoj Jugoslaviji, imamo proizvodnju automobila, imamo puno komponentaša, ali i puno uspešnih manjih firmi koji rade. Znači, investicija nije slučajna, ne zato što sam ja neki ludi lokal patriota, a jesam lokal patriota i volim Kragujevac. Cilj je da se ovaj region i dalje bude centar te metalske industrije, da budemo novi Detroit. Ja onda, sam za to. Veliki za vas već i tekako znaju da iskoristimo priliku, da pozovemo te neke manje firme, da ako ne danas, onda u nekim narednim danima dođu do vas, posete vas, još jednom samo da ih podsjetimo na adresu, novu adresu. Najaviću još nešto. Danas je otvaranje firme i ja pozivam ovom prilikom sve koje nismo možda pozvali, a pozvali smo jako veliki broj privrednika, bilo je više od 1000 poziva, da nas posete. Ukoliko to ne bude danas, naredna 3 dana, znači sreda, četvrtak i petak, su dani otvorenih vrata za kupce. Eto, prilike da se postavi pitanje. Izvolite kod nas i naša vrata su vam otvorena. Da pogledate naš centar, da se poslužite, da vam stručnjaci u određenim oblastima daju odgovore na vaša pitanja, reše problematike u vašim proizvodnjama, a to ćete najbolje sa njima, jer firma zapošljava jako puno inženjera i ljudi koji su prošli već sve te obuke i sretali su se sa problemima industrijskim i u stvari Halder nije samo prodavac, nego se trudimo da budemo tehnička podrška našim kupcima. To je ono što nas odvaja od drugih firmi. Tehnička podrška industriji i zanatstvo. Da dobijete od nas informacije najkvalitetnije, šta je najbolje za vašu proizvodnju i šta je najoptimalnije da koristite u vašim tim. Bilo da je to proizvodnja sa jednim, dva čoveka ili 200 ili 2000, mi pokrivamo sve kategorije kupaca. Znači, potrebna informacija, kvalitetan proizvod, nadam se i povoljni uslovi. I ostaje samo da vas sve te neke male firme koje su možda kupovale negde drugde posete, jer eto, imaju sve to što smo rekli na korak od njih, baš u Kragujevcu. Hvala vam na tome što ste iz Beograda preselili firmu ovde i hvala vam što ste danas bili sa nama. Još jednom, naravno, veliki poziv za sve one koji su zainteresovani za ovu vrstu priče do danas ili u narednih par dana koliko traje, jel tako, ta otvorena vrata u Halder firmi prošetaju do vaše nove adrese. Adresa Miodraga Vlajića Šuke, BB je, ali da ljudi znaju, znači preko puta Šumadija sajma zgrada, bit će i direktor Šumadija sajma danas sa nama, čak će i parking preko puta na sajmu biti slobodan za nas. Direktor je dozvolio da se naši gosti parkiraju preko puta. Hvala vam što ste došli i naravno puno sreće u radu na novoj lokaciji, ako to nešto za vas menja, osim što će vam biti lepše i prijatelje. Hvala i vama i očekujem vas kod nas. Naravno, vidimo se danas. Bio je ovo Boban Stefanović, direktor Haldera, deo Srbije.